Ženska juniorska reprezentacija Srbije osvojila je srebrnu medalju na prvenstvu Evrope održanom u Zenici. Čak četiri odbojkašice iz pogona odbojkaškog kluba Jedinstvo i Stare Pazove dali su veliki doprinos reprezentaciji pri osvajanju medalje. Isidora Kockarević u pojedinim utakmicama sa pravom je nosila epitet čoveka odluke. Očekivanja nisu bila, mislim, bila su visoka, ali mislim da niko nije očekivao da ćemo toliki uspeh da napravimo. Samim tim što smo prethodno evropsko prvenstvo bile devete, ovo drugo mesto je ogroman uspeh i bilo nam je prelepo i stvarno smo se i lepo i zabavljale i družile i Zenica je jako lep grad, tako da smo imali šta da vidimo. Branka Tica i Minja Osmajić prvi put su učestvovali u stvaranju jednog velikog uspeha reprezentacije Srbije. S obzirom da sam prvi put u reprezentaciji, stvarno mi je jako drago što smo osvojili drugo mesto na evropskom i što smo se kvalifikovali dalje na svetskom. Baš su, svi su ponosni otprilike na mene zato što je ono, prvi put i neko novo iskustvo. Čast je bila biti deo te ekipe. Iskreno, atmosfera u ekipi je bila jako dobra, očekivanja su bila velika. Svaka utakmica je bila novi izazov, mi smo se trudile i to je veliki uspeh za nas. Vanja Savić, kapitan juniorske reprezentacije Srbije, predvodila je tim do srebrne medalje, a nije izostalo ni individualno priznanje kao najbolji korektor evropskog prvenstva. Naravno da mi je drago i da sam srećna što sam predvodila u ekipu, ali naravno i ta nagrada ne bi došla da nije bilo cijele ekipe, tako da smo svi zajedno u tom. Po povratku u matični klub zadovoljstvo nije krio ni strateg jedinstva Jovo Caković. Ovo je po prvi put. Kako sam ja ovde od 2012. godine, da četiri igračice imamo među 12 na evropskom prvenstvu, ali to je još jedan, ja kažem, pokazatelj i parametar da se sigurno ovde ozbiljno radi i da na ovaj naš sistem koji smo mi napravili, proizvodnje igrača poslednje 3 godine ili 4 godine, da igramo prvu ligu sa mladim igračima, a kasnije super ligu, je najbolji recept da se napravi jedan igrač. Zadovoljne i sa osmehom na licu, ali dovoljno fokusirane i odgovorne, pristupile su trenzima i poslednjim pripremama za predstojeću sezonu, čiji početak se očekuje za nešto manje od 2 nedelje.